stanica obezbeđenja snimljeno, kako obuzdava zadrugara, inoć je došlo do haosa za vreme emisije Pretres nedelje i izbor potrčaka kada je Milan Milošević, voditelj, ušao u Belu kuću. Stefan Mihić je krenuo da urla i lomi stvari po kući, jer mu je neko ukrao hranu, a podsjetimo, juče popodne su zadrugari išli u Nedlejinu kupovinu namirnica. Mihić je vikao i tražio da mu se vrati ukradeno, a u jednom trenutku je iskočio na sto, kada ga je zgrabilo obezbeđenje te oborilo na pod. U jednom trenutku Stefana je obezbeđenje uhvatilo i oko vrata, kako bi se smirio te da ne bi ustao da ponovo lomi stvari. I dalje se ne zna ko je Mihić ukrao namirnice, a Stefana je obezbeđenje ispratilo do zatvora, GDE je proveo celu noć. Šta će se dalje dešavati i da li će zadrugar otkriti koga je pokrao, ostaje nam da saznamo. Za najnovije vesti iz realitija i estrade kliknite subscribe, like i zvonce, svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.